Braćo Srbi, istina je živa, nas samo može spasiti Deda Milojeva šljiva. Ali kućeš kad Evropa ne da da se rakija peče, a sutra narediće da se drvo poseče. Gde god evropske horde prođu, tu ni drvo niče i sve će rakije na viski da nam liče. A nema ništa lepše dok ujutro našeg srca udariš jednu rutu i baš ti je milo što nisi na evropskom putu. Nek Evropa na plodnu moravsku njivu posadi po neku šljivu. Zato čuvaj šljivik i veselu mašinu zvanu kazan, da ti ne bi u Evropi osvanuo podrum prazan. Aj živeli!